Dobar dan, poštovani gledalci. Ja sam Kristina Minić, vi pratite najnovije vesti iz Pirota. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave granične policije na graničnom prelazu Gradina zaplenili su blizu 62 kg ekstazija i 5,3 kg kokaina i uhapsili holandskog državljanina M. 1967. zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Osumnjičenom je određeno zadržavanje i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu, saopštila je Uprava carina. Carinici graničnog prelaza Gradina u saradnji sa policijom osujetili su neobičan pokušaj krijumčarenja više od 67 kg droge, koja skoro da nije ni bila sakrivena. Slučaj je otkriven kada je noćas oko 1:20 za detaljan pregled izdvojen automobil Opel Astra holandskih registarskih oznaka, za čim je volanom bio 54-godišnji državljanin Holandije turskog porekla. Na pitanje da li ima nešto za prijavljivanje, vozač automobila je rekao da nema ništa sem ličnog prtljaga. Ubrzo je utvrđeno da to nije tačno jer su već na samom početku kontrole iza prednjih sedišta pronađene dve velike crne kese pune narkotika. U pomenutim kesama pronađene su tri manje kese pune tableta, narandžaste i plave boje sa utisnutim oznakama LAV i NASA kao i 10. Daljom kontrolom je i u prtljažniku automobila. Ispod tapacirunga prostora predviđenog za rezervni točak pronađeno još 16 kese identičnih narandžastih i plavih tableta. Analiza je pokazala da se radi o tabletama ekstazija, čija je ukupna količina više od 62 kg. Također je utvrđeno da valjkasti paketi sadrže kokain u ukupnoj količini od 5,3 kg. Policija i tužilaštvo preuzeli su drogu, automobil i vozača u dalju nadležnost. Krijumčarenje narkotika ne jenjava bez obzira na okolnosti, o čemu svedoči podatak da je 2020. godine, uprkos pandemiji, carinska služba na granicama zaplenila više od tone i po droge. Stanari zgrada u ulici Branka Radičevića sprečili su rušenje garažnih objekata koje je započeto radi izgradnje parking prostora i uređenja dvorišta. I dok stanari smatraju da se postupa suprotno zakonima, iz gradske uprave poručuju da se radi o parceli u vlasništvu grada i da nema potrebe za bojazni da će ljudi ostati bez parking prostora. Vlasnici garaža predviđenih za rušenje uložili su žalbu na rešenje o rušenju kao i na ono kojim se dozvoljava izgradnja parkinga. Oni kažu da je u tim rešenjima gradska komunalna inspekcija napisala da su u pitanju privremeni montažni objekti i ističu da se radi o trajnim objektima sagrađenim uz građevinsku dozvolu. Mi stanari ne tražimo ništa. Mi smo vlasnici stanova, vlasnici garaža, vlasnici ovog prostora, odnosno suvlasnici na tom prostoru. Mi samo želimo da se dvorište uređuje onako kako dolikuje, znači sa zelenim površinama, sa betonskim ili asfaltnim površinama, sa pravom na parkiranje ili garažiranje vozila. I stanari na to imaju pravo, vlasnici stanova imaju na to pravo. Svaki pokušaj oduzimanja takve imovine vodit će do protesta. Grad Pirot je 2019. godine doneo plan generalne regulacije Pirot Centar po kome je ovo zemljište stavljeno u javnu namenu i predviđeno za izgradnju parking prostora sa 74 mesta i zelenih površina, kaže Bojan Pešić, načelnik Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne poslove. Ove garaže imaju određeno odobrenje iz 66. 75. 82. godine gde ne postoji taj prefiks privremeni objekat izričito stavljen u tim odobrenjima, ali vlasnici tih garaža su izgradili objekte na zemljištu koje nije njihovo i oni nijednog trenutka nisu stekli svojinu nad zemljištem na kome su postavljene garaže. To je ključno pitanje. Znači, parcele u vlasništvu grada jesu garaže izgrađene sa određenim odobrenjima, ali nikad nisu stekli svojinu nad zemljištem na kome su te garaže. I to je ključni problem oko koga su sada nastali problemi. Znači, niko ne spori vlasnicima da su to njihovi objekti, oni imaju redovnim sudskim putem, mogu da ostvare nadoknadu za te garaže, ali ponovit ću, ključno je da zemljište nije njihovo. Zlatko Jovanović kaže da u izvodu iz katastra piše da je grad zemljište uknjižio bez pravnog osnova, te su stanari podneli krivičnu prijavu protiv NN lica u ovoj instituciji. Zgrade u ovoj oblasti imaju 120 stanova, te se postavlja pitanje šta će biti sa parking mestima za stanare, a iz gradske uprave stižu uveravanja da će oni biti sagledani po tom pitanju.
Učenici gimnazije Pirot osvojili su dva prva mesta na Međunarodnoj olimpijadi Lik Rusije koju organizuje srednja škola pri ambasadi Rusije u Beogradu uz podršku Ruskog doma i kompanije NIS Gazprom Neft AD. U kategoriji književnost i nominacije scenskih prikaza na temu motiva iz usmenog narodnog stvaralaštva grupa od 11 učenika sa scenskim prikazom Popi malo i čaja, zaboravi tugu osvojila je prvo mesto po odluci žirija. Mirjana Matanović, učenica 3. razreda prirodno-matematičkog smera, osvojila je prvo mesto u nominaciji vokalnih izvođenja. Srbija je među prvim zemljama koje su građanima obezbedile COVID pasoš, koji sadrži sve informacije o korisniku, vakcinaciji, da li je radio i koji serološki test i da li je preležao koronavirus. Evropska unija se još nije izjasnila kako će se postaviti prema zemljama izvan nje kada je reč o putovanjima. Neke zemlje, među kojima su Mađarska, Grčka, Turska i Ujedinjeni Arapski Emirati, već prihvataju naš sertifikat. A evo šta Piroćanci misle o COVID pasošima. Da će proći taj COVID više, da nam ne treba srce. COVID pasoš. Pa mora da ga vadimo ako ćemo da idemo na more. Šta da kažem? Šta mislite o tome? Pa, moramo da imamo ako ćemo da idemo na letovanje. Pa mislim da treba. Da se zna ko je ispravan, ko nije ispravan. Je li tako? Ko je vakcinisan, ko nije vakcinisan. Treba neka potvrda da li smo vakcinisani, prosto rečeno. Trenutno ništa ne mislim, ali ajde nešto da smislim. Pa dobro, mislim nisam ja zainteresovana, ne planiram nigde da putujem, tako da nemam mišljenje. A uglavnom mislim ako prođe ova pandemija da bi mogli da se uvedu COVID pasoši, znači ko je vakcinisan ili ima antitela, šta ja znam. Može da putuje slobodno, što se mene tiče. Šta mislimo? Pa ne mislimo ništa. Nismo se još uvijek vakcinisali, tako da... Da. Mislim da ne treba da postoji. Tako. Mislim da je malo diskriminišući, tako da, eto. Ako budete morali... Pa kad te muka natera... Šalim se, pa ne, u suštini nije dobro da ulazimo u situaciju da moramo. Znaš, nismo mi neka demokratska država ili to je samo privid neki. COVID pasoša? Pa, mislim da je potreban za one koji putuju, sigurno. A nešto u zemlji ne vidim baš neku preku potrebu da imam. Ja smatram da da. Jer ko zna koliko će vakcina biti, prosto potrebno je. Ne znam, mislim da jeste. Pa, naprosto da se zna ko je odgovoran, ko nije odgovoran. Ne verujte da nisam razmišljao o tome, ali mislim da bi trebalo da prođe bez toga, bez COVID pasoša. Pa mislim da situacija smiruje, jedno drugo može na neki način se pravi razlika između onih koji su se vakcinisali, nisu. Mada s druge strane, po meni treba svi da se vakcinišu, a sad koji je način i put nisam razmišljao mnogo o tome. Pa ne znam šta da kažem. Stvarno, možda i dobro, možda i loše to što su uveli. Stvarno, ko zna. Da li je neophodno? Da, da, obavezan je. Jer imamo i mi prijatelje, rođake, moramo preko. Pa, nije loše, ali ne znam, ja sam se vakcinisala, tako da nije loše to da ima čovjek. O COVID pasošu? Dobro pitanje, sad ste me zatekli. To znači za pasoš mora da smo vakcinisani. A ja nisam vakcinisan, ali sam preležao. Pa ne znam šta da mislim. To je odluka svakog čoveka. Mislim da je dobra odluka ko se vakcinisao, a nije se zarazio. Ne valja ko se vakcinisao i zarazio se ili ljudi koji su se upokojili i otišli sa ovog sveta. To je loše. A ipak ne smemo da budemo toliko skeptični da ne verujemo ni u šta. Ja mislim da će vremenom sve da bude kao što je bilo i pre, da neće ni da traže ni pasoše. Hvala, zabrala sam si, to se plaća. Da je prošlo i da je to. Pa, ako kažu da treba, onda treba. Moramo da se složimo. Prijatno. Izložba Dečiji likovni salon biće otvorena u galeriji Čedomir Krstić utorak 1. juna. Otvaranje je zakazano za 19 sati.
Značajan jubilej 20 godina mini-maxi fudbalske lige Srbije biće obeležen u petak 28. maja u Pirotu. Najbolji i najmasovniji projekat dečijeg fudbala u Srbiji i regionu prepoznat je i nagrađen od Unije evropskih fudbalskih asocijacija UEFA kao jedan od najboljih projekata bazičnog fudbala u Evropi. Domaćin sastanka biće grad Pirot i Fudbalski savez grada Pirota, a početak je zakazan za 12 sati u gradskoj upravi Pirot. Pratili ste najnovije vesti sa novim informacijama iz Pirota. Vidimo se sutra u isto vreme. Hvala na pažnji.